Evo, draga Sandra, mislimo sad ovo da ponovimo, pošto nas nisu bubice snimale. Da, može, sve ispočetka. Kako si? Hvala, opet. Iako super. znam kako si. Da, jako znaš. Super sam. Baš su pričale malo pre o vremenu. Da. I kad je sunčano i kad je, evo, već sviraju, nismo ni krenuli. Polako, šta vam je ljudi? Si ti normalan. Šta vam je ljudi, polako snimamo. Vidi kako devojku je ovdje. Da, vidi što se buni. Da baš smo malo prepričale kad je toplo, to jest kad je lepo vreme. Da obe funkcioniš. Da, onda sam i ja super. Ja volim stvarno kad je toplo i volim lepo vreme i onda mi nekako, mislim, ne zavisi mi raspoloženje od toga, naravno, ja sam raspoložena generalno uvek, ali ovako mi dodatno, jel da, a ovo mi dodatno nekako, znaš, onako, ali ako sam recimo ni raspoložena pada kiša, da me dodatno deprimira. Da, pa slažem se. A reci mi, nisi neki jutarnji tip, to sam isto s tobom pričala, znači jedva se probudila na snimanje u 1 i zakasnila došla u 2. Strašno. Ja ne znam stvarno, ali kako drugi ljudi funkcionišu, ali dobro, ja ležem kasno, mislim, bioritam je skroz drugačiji i sve. Stani, to nije kasno. Znači, malo pre sam ustanovila da ti uopšte ne ležeš kasno, to je neko okej. Samo ti spavaš neko panda. Da, pa sinoć sam legla malo, bila sam kod drugarice i onda smo nešto zaglavile i tako nismo se dugo videle i onda malo ćaskale tamo. Zapričale smo i onda, ali generalno se trudim stvarno da posle 8 ne zakazujem nikakve neke obaveze, nešto ili da negde nešto blejim s drugaricama, jer uvek je to zagarantovano zaglavljivanje i ja ne ležem onda ranije. Stvarno mi prija kad legnem ranije se i probudim i mnogo mi je bolje, ali se dešava naravno da se poremetim zbog vikenda i eto kad imam tako sad neko druženje, nešto kad eto ostanem da kažem malo duže, tako da sinoć nisam legla u 12, legla sam u 3, tako da logično je negde da eto dok sam ja došla do kuće, kasno. To je kasno. Reci mi, a ko je ovo ovdje sa nama? To je Afri, ne znam sada da li se vidi, koliko se vidi, ali to je Afri, joj bez njega ne idem nigde. Tako je, Afri je prvi pas u mojoj emisiji. Ozbiljno? Da. Jao i top. Pričali su mi nekada da će doći, možda dođe, možda ne, ali on je prvi. Eto. Afri, drago mi je da si prvi pas u mojoj emisiji. Kako? Joj, srećica mala. Koliko on ima? On ima 6 godina sad. Jel dobar? Jeste. Sluša sve. Bravo. Baš je dobar. I dobar je, baš je fin, sad dok se vozimo, moj bi recimo divljao po kolima. Aha, neće, on je super, on je kući super i ovako po kolima, malo kad izađemo napolje, a onda je on tu dominantan i malo, znaš, laje, vrišti bukvalno, ali dobar je. Šta si u horoskopu? Ovan rak i moram da ti kažem da ubi me taj rak, sad posle 30. razvali me. Jeste, on je od 30. kao počinje. A dok sam bila ovan, znaš kao, stvarno mi je bilo mnogo lakše. Zašto? Koja je razlika? Pa ne znam, nekako sam bila onako oštrija, nekako sad sam mnogo emotivna, znaš, i onda taj rak... Da je vrijeme za porodicu? Da, pa dobro, ajde, bit će vremena i za to kao. Pa ne, jel misliš da je to sad kao, da možda si malo i zbog toga? Pa ne znam, možda to sve ide s godinama, naravno, negde, donosi sve to svoje, ali što znam, znaš kako, ne razmišljam sad nešto preterano o tome, iskreno, jer i posao i sve mi je onako malo, znaš, drugačije i mislim, dobro, to će se sigurno mora da se promeni, jel tako, kao i sve moje druge koleginice koje imaju decu i koje se udaju negde nekada, mora to dođe sve na svoje promeni se, tako da sve to ide nekako, da kažem, samo od sebe, znaš. Da. Tako da, ajde, vidjet ćemo. Kad dođe vreme za to. A recimo kad si bila mala, recimo pre 10 godina, Sandra, kako si videla sebe sad u ovim godinama? Pa iskreno... Ja sam recimo sa 20 godina, mala ja, sam mislila da ću ja sad imati dete. Ja sad nemam dete, samo da znate. Aha, tako si mislila. To sve neke stvari me zanimaju. Ja nisam mislila tako, nisam mislila u tom smeru, nisam ni razmišljala sad kao nešto, ali mi je bio fazon kad sam bila klinka, tipa kad sam imala možda ne baš 20, a tako otprilike, da, možda
19-20 godina, eto tako. Bio mi je fazon tipa kad neko ima 36-37, jo, mator. Znaš, i sad ja kad imam te godine, ko šta, ko je mator, kao, molim bre, kao, znaš. Bila sam više u tom fazonu, nego sad kao da sam ja nešto, znaš, nikad ja sebe nisam vidjela u tim godinama, razumiješ, to nije bila tema uopšte. Ali... Jesi negdje zamišljala s koliko godina ćeš se ostvariti ulozi? Ne, nisam možda imala taj... Ti si karijerni tip, imamo utisak, kako ga, da. Zabola. Imam utisak da si ti baš ono karijerni, da si ti razmišljala kakav ćeš hit imati tada. Pazi, kad nisam ni o tome razmišljala, ja sam rekao i karijeru kad sam tu započinjala, to sam na nagovor tadašnjeg mog momka i sadašnjeg menadžera. To sam videla. Da. Tako da, na njegov nagovor je to se krenulo i bukvalno ja sam stvarno bila ono mlada, 17 godina, 17, nepunih 18. Vi se baš dugo znate. Da. A čekaj, kako ti se ne vrate emocije? Mislim, on ti je menadžer sad. Ne vrate ti se nikad emocije? Nikad ti se nisu vratile? Pa ne. Koliko, 10 godina? Pa da. Ne, mi nismo za njih 7. U vezi, ali... I ništa? Ne. Znači, stvarno prođu neke stvari? Pa prođu, znaš kako, ja sam jako mlada krenula sa njim da kažem, u taj neki ljubavni odnos i to. I onda negde se to sve, da kažem, nekako su nam se onako putevi, kako ti kažem, razišli. Jednostavno, 10 godina smo bili zajedno i nekako, posle sam ja razmišljala skroz onako, da kažem, drugačije. On je bio nekako sav u poslu, on je dosta stariji od mene. I onda smo se nekako tu, nismo imali decu i onda možda negde to sve nije moglo ni da, ne znam, možda bi bilo bolje da smo imali neko dete, razumeš? Možda bi se to održalo, možda bi to, ne znam. Pa dobro, da, nije ni dete ono za popravljanje, što se kaže, znaš. Pa ne kažem za popravljanje, ali možda ne možeš ni sa nekim da se zabavljaš 300 godina da, a da se... Da se ne dešava ništa prosto, ne može ni tako. A čekaj, jesi ti očekivala da će on tebe možda zaprositi posle toga? To ti je najduža veza, je li tako? Pa da, jeste, to mi je najduža veza. Pa dobro, negde sam i očekivala. I nije to uradio. Ali nije to uradio, da pa dobro, kod njega se to podrazumevalo. 10 godina. Pa 10 godina smo zajedno, to je to, kao ja sam njegov žena, razumeš kao. To se kod njega, on to gleda malo drugačije, znaš. Vidiš da se ne podrazumeva, da. Više nije tvoje. Ipak moraš da kao, sve to kao. Da. Tako da... Pa jesi mu to zamerila nekad nakon, kao kad pričate nakon svega, nakon toliko godina? Pa nisam, iskreno nisam. Nemam šta ja njemu da zameram, prosto... da je suđeno i da je trebalo tako da bude, jednostavno bi bilo. Znaš, ako neki ljudi dolaze u tvoj život s nekim razlogom. Da, znaš, pa jeste. Nešto se desi, nešto se... Da. Nešto se, tako da eto, on je bio tu na početku te moje karijere, napravio to što je napravio. I to je to. Napravio ludilo. Da, pa jeste, slažem se. Tako da, mislim, ne znam šta bi bilo da nije bilo njega, jer to je sve na nagovor njega. Ja stvarno ni u malom mozgu nisam imala to da ja kao pevam. Stvar, znači ne, nikako. Baš nisam videla sebe u tome, ali eto. Ali eto, tu smo gde smo sad. Hvala bivšem dečku. Hvala, naravno. Reci mi, kakav ti je sad ljubavni status? Nikakav. Bez veze, kao. Bez veze. Kao ja sam u vezi bez veze. Kakav ti je? Nemaš nikog? Ne. Ni simpatiju? Da, nemam, pa možda imam simpatiju, recimo, da. Možda imaš simpatiju? Da, možda imam simpatiju, da. Pa dobro, verovatno mi se neko sviđa, verovatno mi se neko sviđa, ono kao, nemoguće, kao, znaš. Ali, nemam, dečka, nemam, u vezi nisam, tako da... A koliko je teško zapravo da kada si popularna i radiš taj posao, nađeš kao partnera sa kojim ćeš se povezati? Jer kao stalno si negdje na putovanjem, ne možeš ni dostigneš da se posvetiš njemu, a s druge strane opet, ako je partner malo ljubomorniji i ono nešto kontroliši, onda nema šta da traži sa ovakvom osobom. Već ti je teže u startu, a recimo sve ostalo ti odgovara, ali on ljubomoran i prosto ti ne možeš njemu da objasniš da je to negde tvoj posao. Mi smo vidjeli i na sceni s MC Stojanom nešto što se zove marketing. Jel' tako? Pa to je... Stojan je hit, Stojan je marketing, hodajući marketing. On je lud skroz. Znači, to kad je izašlo, bukvalno svi živi su me zvali,
Ja rekao, šta da mislim, svako ko zna malo bolje Stojana, znaju svi da je tako na svoju ruku blesav, razumeš, šašav i bukvalno to je prava reč za njega, on je prosto takav, razumeš. On je mene zvao sutradan, ja fazom spavala, razumeš, šta imam sad da se mlatim tu, da objašnjavam bilo šta, zove mene sutradan, aha, sila kakav marketing, ja kažem, budalo poremećaj, si normalan, čovječe, napravi si mi haos. Mislim, zamisli da sam u tom momentu u vezi, na primjer. Sad misli da ste se poljubili slučajno. Pa ne možemo slučajno da se poljubimo, znaš. Pa ne, nego ti se zbunila, ono. Ne, zbunjujem se ja tako lako. Ne dam ti se ja tako lako zbuniti. Ne, imam odlične reflekse. Nikad mi se nije desilo. Pazi kad nije. Sjela je kako je bilo, opa, pledeti. Ti si se baš izvakla, ja gledam, rekao, ne mogu da verujem kako si izvakla svaka čast. Još ima je moment kad ja nastavim da pevam, još mrdam glavom, u fazonu, šta se dogodilo? Znaš, haos. Ja mu kažem, rekao, kretenu jedan, rekao, treba si da mi kažeš već ako hoćeš, razumiješ? Da, nego njemu to došlo. Ne, njemu je to došlo, tako mu dunulo, on tako njemu šta god da dude, ja sam čitala komentare, umirala sam od smeha. Bilo je nekih komentara kao pa da, oni su zajedno, ako ne bi o njoj prišao tako da oni nisu zajedno. Ja se mislim, ne znate vi, Stojke tako je to ludak, on će sad pa sad da napravi neki cirkus i to neće imati veze ni sa čim, da li me razumiješ? Neće ni da je obavesti. Da, bukvalno, tako da, ali dobro, meni je to bilo smešno. Ja sam mislila to da ću ja na bini to kao levo, desno, trc sa tim mojim osmehom i svim tim da nekako se to neće kao ni primetiti. Kad sam videla. Ja sam 2 puta gledala snimak ovako, ne mogu da verujem. Ja rekao da sam ja ovo dobro videla. Aura minus 1000, pošto kad si Stojana, kad si onako. Ja rekao gotovo sutradan kad sam videla, rekao ne, nisi Sandra dobro to uspela da iskuliraš, ali dobro, nema veze. Dobro, da. A reci mi, kako su ti se pokazali, tačnije, ne znam, ja sad kao kako su ti se pokazali mlađe, kako stariji momci, ne znam, jesi imala nekad mlađe, nekad starije, kakve voliš momke? Pa dobro, znaš kako kad sam bila, to ide s godinama, veruj. Joj, sad voliš mlađe. Kad sam bila klinka, više sam, kao obraćala pažnju na te starije momke, što je negde normalno. Kao zreliji su, onako, znaš, ne znam ni ja. A sada mlađi. Sada su mi mlađi zreli. Pa sada mlađi, zato što, ali ne znam, to nekako tako ide, znaš. Evo gledamo ovo isto, moram da otkrijem, imala sam neke tiktokere u spotu. Da, to sam tela isto da te pitam sljedeće. Da. Imala sam neke tiktokere u spotu i baš svi su bili mali. Da, pričam sa njima, ono i to. I oni su, brate, u fazonu da jure starije ribe. Znači, nisu u fazonu da jure mlađe od sebe, da li me razumeš? A oni imaju, ne znam, 16, 17, 18, zavisi kako ko. I niko ne gleda mlađe od sebe. Da. Tako da... To sve nekako, za svakog ima po nešto. Zato ti kažem, sve to ide s godinama. Sve to ide s godinama. A reci mi, šta ste to snimali? Kakav je to spot koji ste snimali? Snimala si ga sa, koliko ja znam, puno tiktokera, tih malih dečaka. Jeste. Meni su oni kao neki mali dečaci, tako da moram, možda oni su već momci, kao da kažem, ali... Pa već su momci, boga mi, već su momci, veruj mi. Dobro, ti si pričala s njima. Jesam, ali su baš onako super, pozitivni skroz. Jel neko pokušao da te muva? Pa ne znam, ili sam ja glupa, ali nisam primetila. Ja sam bukvalno ti... Ali bacaju mnogo dobre fore. Jel? Majke mi, znači pokušali su. Bacaju mnogo dobre fore. I bilo kad su snimali spot, kao neki par dobrih fora, a ja u šoku, kao, wow. Tako da, Pa ja se od fora zaljubim. Tako da, nemoj ti, molim te da ih slušaš više, oni su baš mali. Ali ne, su majke mi, baš su super. Tako da, lepo smo se proveli i lepo smo se uklopili, složili. Tako da, bilo ih stvarno dosta, tipa jedno 10-ak. Da, vidjela sam da ih je bilo baš Da. I bila je jedna devojčica, kako god. Znam, koja je bila kod mene u emisiji. Da, ali nećemo sve da otkrivamo, ajde, neka bude, neka to sve bude. Nek iščekuju pa da vide
Eto, uskoro će taj spot ići. Uskoro. Sad ja ne znam kao što tebi znači uskoro, ali meni ide prvo ona što je najjače. Aha, da, znam. Prvo mi ide ona, pa onda ideš ti. Tako da možda je i to već sad izašlo. Ne znam šta Sandri znači uskoro. Da, pa uskoro za jedno možda 2 nedelje, tako otprilike, ali vidjet će se šta smo pričali. Vidjet će se, znate o čemu pričamo. A reci mi, koja je ona trač koju si čula sebi i da si se baš nasmijala? Je li ima tako neki ono, da budeš upozove, stvarno, svaka čast. Stvarno, znači meni sve smešno. Zadnjih par godina mi je sve smešno. Bukvalno. Pa zadnjih možda pa 18 sam na sceni. Možda nekih pa 15-ak. Samo sam se na početku jako nervirala. I da. I sve me pogađalo i bila sam ono, zašto sad kao pišu ovo, zašto sad... A koji komentari su te tad najviše pogađali? Ti si tad bila i mlada. Da, pa možda sve zbog toga, znaš, neiskusna, mlada, ma bukvalno bre, ne shvataš šta god da napiš, ono ne znam, a da je neistina, ne znam, znači, sad ne mogu ni da se setim, razumeš ti, to su gluposti. Tako da, ali moram i da priznam da kroz sve ove godine nisu me novinari nešto sada... Nisam bila na nekom našom da su me linčovali nešto, da je nešto katastrofalno. Nisu ni poštovali baš uvek? Nisu uvek, slažem se, nisu. Ali kad pogledam svoje koleginice i svašta nešto, veruj mi... A ti se dobro sakriješ. Veruj mi, super sam. Tako da kažem ti, bilo je, ali nije sad bilo nešto katastrofalno. Da su me sad nešto tako da... A šta ćeš? Trebaju oni nama, trebamo mi njima i to. I to ti je to naš. Šta da radiš? Dobro je, ja nego, ali nema šta nego, upravo je. Trebaju oni nama, trebamo mi njima. Pa treba to i to. Reci mi, onako, period života koji ti je bio najteži, ali da niko nije znao za to, recimo. Da li smiješ da otkriješ šta ti se tad dešavalo ili kao... Pa znaš kako, definitivno taj neki početak. Sam početak. To mi je nekako bilo najteže. Znaš kako, to cimanje, taj trud, da se dokažeš, da mislim, ceo život se dokazuješ, to nema, nikad tu nije kraj dosta. Bukvalno ceo život moraš da se dokazuješ, ali definitivno smiri se šta ti je, ljubavi. Taj početak. Znači, taj početak. Da. To mi nekako bilo najteže, ja kažem, tako da nisam nešto prolazila kroz neke, kako ti objasnim, neke porodične, znaš, sad svi smo živi, zdravi, hvala Bogu, ja kažem uvek, svi smo živi, zdravi, tu smo, tako da meni je to najbitnije. A čekaj, negdje si izjavila da podršku nisam imala. Da nisi imala podršku oca? Nisam imala ni podršku mame, ne, nikako. Na tom početku uopšte, tako da bukvalno smo ja i Mikiša bili sami u tome, znaš. A čekaj, a zašto? Jel su ti sad kasnije dali podršku oca? Kako ne, pa dobro, sad je lako. Kad je sve super, kad je sve, znaš, kad je prošlo vremena i svega, onda... Mislili su da to nije ženski posao ili šta? Ne znam, mislim, moji su se razveli, tako da u tom momentu ja sa ocem nisam ni živela, tako da ga nisam ni pitala. Pa ste bili u dobrim odnosima? Ne, tako da sami... Pa on je otišao od kuće i... Nije te zvao? Ne, nikada, tako da... Nikada te nije zvao kad je otišao? Ne, tako da iskreno ne znam ni šta je mislio, da li sam imala podršku, mislim, da li se njemu sviđalo, ne sviđalo, ja pravo ti kažem, nemam pojma. Nikad... Samo molim te, brati pažnju, kako smo mi sad rebusu. Da. U haosu smo. Mi smo sad u ljudi takvom rebusu da vi to ne znate. Evo, izvukli smo se. Izvini, molim te, što da kraj kidam. Otac te nije zvao. Znači, on je otišao zapravo od tvoje majke i nije te pozvao. Da, nije. A koliko si ti tad imala godina? Pa ja sam možda bila 4., 5. razred osnovne škole, tako. Čekaj, pa da, on je bio dugo vremena proveo sa tobom, ti si njegovo dete i dalje i pored svega toga. To se dešava. Jesi mu to oprostila? Tako je. Pa jesam, mislim, Pa jesam, on vodi svoj život i ne znam ni gde je, ni šta je, molim te, smiri se, sedi dole. A, i dalje niste u dobrim odnosima, znači? Ne, i dalje nismo. Pa dobro, mislim u dobrim odnosima, ja
se nikada s njim nisam ni posvađala, da li me razumeš? Dobro, da, nego kao niste bliski, prisni da se čujete i sve to. Da, nismo mi nikada ništa ružno jedno drugom rekli. Znači nemaš stvari da budeš ljuta na njega jer samo bi... Da, jednostavno to je tako prosto i nekako naučiš da živiš sa tim vremenom, a da, i to je to ono, nama je mama sve i... A jel ti nedostajala muška figura u odrastanju? Pa kako nije, pa jeste. I jel misliš da sad praviš greške u ljubavi zbog toga? Pa moguće da. Pogotovo kad sam sazrela, tek onda sam bila svesna nekih stvari. Ti dok si, naš klinac i ne znaš baš sve. Misliš da znaš sve, ali veruj mi da ne znaš i onda naš oko vremenom ukapiraš dosta tih nekih stvari, tako i, ali dobro, znaš kako ja. Čekaj, kad si se pa s njim počula sa tatom? Ma ne znam. Ne pamtiš? Ne znam, stvarno. Čuli smo se mi pre par godina nešto. Bio nešto jako bolestan, pa mi je mama rekla da ga okrenem naša njegov broj preko kumova nešto i onda sam ga ja nazvala, ali i tad se izglupirao bukvalno i onda sam rekla više, mislim, jednostavno ne vredi, to je to, mislim, šta ću ja sad tu da razumeš, kako ti kažem, mislim. To on je mene napravio, nisam ja njega. Glupo je stvarno, da. Tako da, ništa, to sam ostavila iza sebe i to je to. Tako da nisam imala ni tu neku podršku od mame. Ja kad sam došla mami kući, kad sam rekla da ću da pevam, ona je bila u fazonu... Ko sve danas peva? Sandra, ko sve danas neće pevati. Tako nešto, ko sve danas ne peva. Tako, bukvalno je taj bio. Ne znam kako tačno, da, ali da je sad ono cit... Bukvalno je tako, znači, ja mama, i ona kao, užas, katastrofa. I ona misla da tomu neki moj hir, da se nešto tu zezam i to. Međutim, ja sam to skroz ozbiljno shvatila. Ja kad shvatim moj hir već 10 godina. Da, 18. I to je to, mislim, posle naravno, bila tu. Podržava i dan danas, tako da... Imaš pesmu sa Gocom Tržan? Da. I skinula si je u spotu? Yes. Je li moguće da si skinula Gocu Tržan? Znaš kako, ona je mene pozvala za tu pesmu i... Ta pesma je meni vanvrameska. Ja kad sam, znači, kakvih je sve bilo fazona na kontu toga, pozovi ga ti, bolje ti. Ja i drugarica, kad god pustimo tu pesmu, nas dve, jedna je jedna, druga je druga i nas dve se unesemo i jedna vozi, ne znam kako se ne slupamo, ali to mi je predobro. Ali dobra je pesma i dobro smo se uklopile. Vrhunski. Da, glasovi to, super, da, super nam je to. Ja sam su pesmi pronašla. Pesma je više fazonski, za Gocu. Ali sam se ja tu snašla super. Bar ja tako mislim. Jesi, stvarno zvuči lepo. Super. Ne bi mi to ni pustili u etar da nije bilo kako treba. Naravno, da se ne sviđa nekome. Stvarno, to se ispalo super. Kako je došlo od toga da... I onda, znaš, pošto je pesma u njenom fazonu, ona me pozvala, pustila pesmu, meni se svidela, tamo vamo i to, ja sam otpevala. I sve smo to završili i kažem ja njoj, rekao sad kad budemo snimali spot, pošto je pesma u tvom fazonu, spot će da bude u mom fazonu. Kaže ona, dobro. Dobro, šta to znači? I sad mi tu, krako ja i ti na krevetu, maco, nikakav problem. Znaš, ona je bre, ona je super lik, ona je top, tako da, nisu imali nikakvih problema, da. Odmah smo se dogovorile, tako da, eto, pesma je bila u njenom fazonu, a spot u mom. Dobro. I ona se dobro snašla. Da, opet ste se svako u svoj. Ne, znači, i u tuđim i u svojim. Yes. Reci ti meni, znaš kao mlađe, Slađe. Slađe. Vidi njoj što se sad to rimuje odjednom. Nije mi to odjednom. Već godinama. Kao mlađe uvijek nekako grešimo u nekim stvarima. Da. I onda posle pogledamo i kao joj. Znaš, da li je to fizički izgled, nešto kod fizičkog izgleda ili nešto kod ponašanja ili nešto kod partnera. Negde baš grešimo. I šta bi ti sad rekla mlađoj populaciji djevojčica? Je li ima neke savjete? Evo recimo, ja sam mlađa od tebe, koliko, 5 godina, je li tako? Šta bi ti meni rekla sad? Nemoj tu plavu kosu. Jel bi mi rekla?
Pa dobro, znaš kako, ja uvek kažem, mislim, generalno svoje mišljenje. Naravno, ako me neko pita, vidi, ako me neko ne pita ništa, ja se ne mešam i to je to. Svako ima pravo i da nosi tu plavu kosu, ako želi i crnu, i crvenu, i rozu, mislim, prosto, to je sve kako ko želi, ali... Na primer. Ali ako neko stvarno, da, ako neko želi savet, i ako me pita, i to kako kažem, stvarno svoje mišljenje, i to je to, ali generalno ga ne iznosim. Tako lako, ne. Dobro. Ne. Imam svoje mišljenje, ali ga ne iznosim tako lako, razumiješ? Neću, zato što prosto mislim da... Niko me nije pitao. Da. Tako i ja isto računam, da. Da, jer znaš kako, mislim da... Ko sam ja sad da se ja sad mešam u sve živo? Da li me razumiješ? Sad vidim nešto nebitno, da li Instagram, da li TikTok. Izašlo mi nešto i sad ja tu kao nešto... Imam svoje mišljenje za razne stvari, za sve, ali mislim da ne treba, brate, da budem, razumeš, svuda da guram nos. Da, znaš, to je neko moje i mišljenje i nema pojma, možda je pogrešno, ne znam, ali do sad je ispalo da je ispravno. A ovako nešto, jel nekad sebi uhvatiš se za glavu kad vidiš nešto staro svoje ili se setiš nečega i kao jao, Sandra? Pa ne, kad gledam neke svoje stare tako slike ili video snimke, što god, mislim, nebitno, pa ja sam sebi super, mislim, za to vrijeme i za to tada što je bilo, to je tada bilo in, to je tada, ne znam, to se tada nosilo, da li je styling u pitanju, da li je frizura, i to je tad bilo u fazonu i to je tad bilo dobro, ja sam to furala i to je to, razumiješ, sad je malo drugačije, sad je neko drugo vrijeme, sad sam se ja promenila, sad, znaš, tako da, sve u svoje vreme. Kad smo kod promene, izvini što te prekidam, ljudi se menjaju, je li tako? Ti imaš sad 30, imala si prijatelje, što smeš? 37. Koliko imaš? Koliko imaš? 37, ali hvala ti. Ja sve vreme pričam, ti si 5 godina mlađa od mene i ti kao da. Brate, Sandra, to mi nisi rekla. Ja, kakav sam kompliment dobila. Idemo! Ne. 7 manje. Još ja kažem tebi malo prema, ti si recimo 5 mlađa od, starija od mene. Ja nisam to nisam te uopšte... Ja sam 2000 to. Nisam te uopšte, konstatovala. Što sam rekla da, kao ja? Da. Pa više spavam. Ali sad ne spavam, stvarno imam 3. Mislim, sad ću 1. aprila 37, to je to. Dobro, čekaj. Znači imaš 37, evo još bolje za ovu priču koja me zanima. Aha. Imaš neke prijatelje, drugarice, drugare, nebitno iz detinjstva. Kako je teško podneti, ako ti se desilo, to kada ti se najbolja drugarica, najbolji drug menja? Kada sazrevate i kada se... Da, dobro ti je pitanje. Dešavalo? Pa, desilo mi se. Znaš kako, ja sam neko... Sudar! Ja sam neko koji je bio u fazonu da ne upoznajem, kroz ovaj svoj neki taj život kad sam počela da pevam i ovo i ono. Nisam neko ko tako lako prima ljude nove u svoj život. I ja sam bila fazon te stare drugarice, to su ti prave drugarice iz detinjstva i to, znaš, nekako... Oni su... Pa bukvalno kao, znaš, bili smo tu kada ništa nismo imali, kada smo se kao fazon vozili busom, razumeš i kao, ko će da ti misli, znaš, kao u fazonu, bolje nego one, sad upoznaš nekog, ti ne znaš da li se s tobom druži zato što si ti Sandra ili zato što te stvarno voli i poštuje to kakva si ti ko osoba, čovek, sto nekih stvari. Ili mu je to sve boli ga uvo, nego eto gleda samo, znaš da će uz tebe možda nešto da, ne znam, bude i poznat, šta god viđen i tako dalje i tako šire. Ja sam bila u tom nekom, znaš, fazonu. Međutim, to se posle ispostavilo da to nije tačno i da to nije tako i da ne treba tako da gledam i da, na primer, sad sam upoznala tebe, počnemo se družimo, nebitno, jer je samo 5 godina razlike. Da. Možemo. Možemo, da. Ne primeti se. Da.
uopšte ne mora da znači. Ne bi primetilo svakako. Pa ne bi, da, evo, ja nisam, da je hvala. Totalno si, evo vidiš da ja nisam uopšte pravila pitanje da li ti imaš 32, nego ti imaš meni 30, tačka. Još sam bilo fazonu, što nije pravila neku žurku. Da, kao napunila 30. Tako da, uopšte ne mora da znači da ćeš mi ti biti manji drug ili manja neka prijateljica koja će manje da me voli od te, čak možda bude i suprotno. Tako je, to znaš, da mi budeš, da mi budeš veći prijatelj i bolji, tako je, i da me više voliš od te svoje drugarice, ali ozbiljno. I to se dogodilo... A nas dve sutra na kafi. Da, kao. BFF. I to je to, i onda se to tako ispostavilo, ja sam u koroni, makla te ljudi iz svog života. A što baš u koroni? Sad ću da ti kažem, zato što sam u koroni imala mnogo više vremena da razmišljam, da gledam neke stvari. Znaš, ako ja sam non stop, mislim, svi smo mi u haosu i naš život nam prođe u toj nekoj trci, frci, tamo, vamo i nekako kad se neke stvari dese, apropo sad tih prijatelja i to, ti se ono kao, vidiš ti to, nije niko glup i ćorav, pogotovo ne ja, za te neke stvari. Muško-ženski odnosi, prijateljski, to sam, mag. To je strašno, da. I pogotovo to što imam još dodatno te neke osjećaje i to je pakleno. I kad god, znači, i osjetim ja i vidim te neke stvari, ja sam bilo, ma dobro bre, ajde, šta sad kao to? Nije to, znaš, lažem bukvalno samo sebe. I tekako je to bilo, da, baš tako kako sam ja osjetila i videla. I tekako su te stvari bile takve kakve jesu. I nekako sam odlučila da jednostavno, i kako sam makla te ljudi iz svog života, to je bukvalno bilo 3 ljudi, kako sam ih makla, ja sam prodisala, procvetala, ne znam kako da ti objasnim. Da. Tako da stvarno su me onako gušili, ali eto, tog mog ubrzanog života i od svega, ja to nisam videla. I moram da ti priznam... Jel ti bilo teško? Jer kao ti ljudi su se očigledno promenili, nisu više... Pa svi se mi menjamo, sad ću ti reći, svi se menjamo. Ali kao... I ja sam se možda negde promenila. Da. Svi se mi menjamo, ali znaš što je problem? Problem je što kad smo bili klinci ili kad smo bili mlađi, znaš, svi smo bili ovde. Znači, svi smo bili ovde. Mnogo je zeznuto kada kroz to neko vreme, kad to neko vreme prođe ili nešto, taj neko, kogod to bio, da li ja ili ti, ostane ovde, a ovaj drugi ode tamo. To je baš problem. Veruj mi, to je jako veliki problem. Jel misliš da u prijateljstvima postoji ljubomora? Pa kako ne postoji? Vidi, postoje te, naravno da postoje te ljubomore i to, ali ne mora, što znači biti ljubomoran na svoju drugaricu ili na to vidi, to ne može se desi, znači, pa ni u kom obliku, ni u kakvoj situaciji. To ne sme da se desi. To ne sme, pa to, ali mislim. se to dešava. Pa dešava se, slažem se, dešava se. Pa upravo to sad, evo što smo pričale, znaš. Ima tu dosta, kako ti objasnim, tih nekih, znaš, neiskrenih prijateljstva i svega, ali dobro, mislim, svako sebi bira, ja sam sebi izabrala ovako i meni je sada super. Svako nek sebi bira, ja sam sebi izabrala. Da, ja sam sebi izabrala, ja sam sebi birala. Tako da, pa ne, stvarno. I cela sam bukvalno sama sa sobom, skontala kako šta i to je to, bre, neću ošto da mi niko... Jesi plakala tad, kao kad... Pa ne, nisam... Koji su momenti u kojima ti plačeš? Pa ne znam, ono, baš nešto mora da me pogodi da... Pa Rakčić, šta je sad Rakčić, ništa, nula. Pa ne da plačem, vidi, pa ne sad na svaku sitnicu sad ja da plačem, ne. Ali, pa ne znam, mislim, ono, kad mi je pas u pitanju, mogu da zaplačem kad dođeš. Mene rasplače kad je sladak, otprilike. Kad ja vidim, Da. Ajmo malo na samo jednu temu. Kakve muškarce voliš? Znači, 5 osobina ili stvari koje te privuku kod muškarca odmah. Onako, pogledaš ga, pričate 2 minuta i ti kao, ma nema to, vidi. Ja nemam fazon. Kao tip muškarca, znaš, kao mora da mi bude visok, crn, zelene oči. Mislim, budalaština. Vidi, mora da... moje tipove, znači ti sad kad vidiš, ne znam. Da nije isti. Niko nije isti. Niko nije isti. Znači, nema veze jedno sa drugim. Šta to znači? To
to znači da mene privuče, ko zna šta mene privuče. Ali u svakom periodu života nešto drugo. Pa da, ali to je valjda neka, ne znam, razumeš, ta neka priča, ta neka energija, ili se poklopimo ili se ne poklopimo tog momenta, mislim, kako da ti objasnim, pa onda ili se nešto desi ili se ne desi. Nema tu, razumeš, da li on ovakav, da li, mislim... Jel ima nekad da si se baš zeznula, što se kaže, oko procene? Si ono mislila, joj, top lik, smuvala se s njim. I ono, neki pakao. Imamo sve devojke, imamo tako neko. Da, sad gledam, razmišljam. Pa... Ja sam imala, znate onaj što mi je pare skidao sa računa. Ja sam imala jednog takvog, skidao mi je čovjek pare sa računa da se kladi. Ja bila odlepila, za njim bio mnogo duhovit. Ja nisam imala stvarno takve momente. Ja nisam imala takve momente, ali mi se desilo, mislim da, ono, jeste, ono, ko mislim kao ono, super, ali prolim ja to brzo, znaš. Aha, tipa, pa i čao, zdravo, ja provalim, ali da ne bude duhovit. Ne odlepim, pa ne mogu, brate, da mi uzima lovu. Stvarno. Ali mogu da mi daje. To baš ne. Koji je najskuplji poklon koji si dobila od nekog momka? Pa definitivno da kažem, to je auto. Mikiša kad mi je kupio taj, da, sad sam tela da kažem, ako mi kažeš parfem, ubiću te. Ne, poklonio mi on auto, to mi je prvi taj autić, jer sam tad položila tek, da, pa 18 godina sam napunila i kao, položila sam i on kao, evo da ti kupim auto i to je bio Peugeot 206, sećam se onako. I onda sam ja na njega vežbala, posle sam sama sebi kupovala dalje aute i evo ceo život. Ali on podržao i kupio prvi auto. Ali jeste. Svaka čast za momka. Da, jeste. Respekt, nađite svi takvog. Možeš da se odvežeš sad? Mogu. Da. Hoćemo na 10 jali. Hajde, može. Znaš taj trend? Pa, upućena sam. To je moj trend. Upućena sam. Ja sam opet postala poznata kad sam počela da snimam taj trend. Kad su nas isprozivali sve meni drugarice. Pi slobodno si, seći ću. Ja stvarno su nas isprozivali, šta ti je? Što to ne znam? Zato što smo bile realne. Rekli smo samo da muškarac mora da zarađuje više od nas da bismo mi bile sa njim. I oni su nas napali. I bili u fazonu sponzoruše i dalje važi pravilo da smo mi sponzoruše zbog toga što smo to rekla. I dalje ste sponzoruše. Šta ja da kažem sad? Sad čika ko smiješ. Da. 10 jali puši. Ajde ti polako. Ovo mi je detoks, mislim, šta ću? Neka, bravo. 10 jali puši. Loše? Skroz loše. 0? Baš si mu smanjila. Da. Znači uopšte ne voliš, ne bi volila da ti momak... Ne, ali veruješ da mi nijedan momak ne puši? Stvarno? Znači, bukvalno ja kao da prvo pitam, izvini, pušiš, ako pušiš nećemo da, ako ne razgovaramo, ako... Znači, da, ni meni nijedan momak nije pušio. Niko, kao da nekako, ne znam, privlačim ove nepušače kao... Pa ne znaš, ali ja ne volim cigare, tako da nikad nisam pušila ceo život i onda ne mogu to. Eto, 0. Dobro, 10 je li niži od tebe? Pa ja mislim da niže od mene ne postoji. Stvarno, pa ne može, pa to... 9. Nisi mu puno smanjila, čak i pristala. Pa nisam, što? Zato što, mislim, ako je sve ostalo top, ubre, baš me briga, mislim, za par santima. Pa kako god. To zvučalo. Pa dobro je zvučalo. Pa dobro je rekla. Mislim na visinu. Pa dobro je rekla. 10 je li se čuje sa bivšom? Ali ne kao emotivno, nego kao da ja su oni ortaci. Ma nemoj, 0. Bre, ima nešto ispod 0. Znači, ćao, zdravo. Ne, pa ne može se čuje s bivšom, mislim, vidi. Kao, a ja mogu s bivšim da radim. Da, a Drago je menadžer bivši. Jel su ti nekad momci to zamjerali? Vidi, nisu. Nisu nikad? Nisu, zato što je stvarno tu, nema šta, tu je raščišćeno sve i prosto
neke godine su u pitanju, razumeš? Mislim, ja i Mikiša se stvarno jako dugo prvo poznajemo i onda on zna mene, ja znam njega, znači ono u mali prst, mislim, kako da ti objasnim, odrasla sam s njim, bukvalno tako. Tako da, nema tu šta, mislim, vidi, to ti je kao, znaš kako ja to gledam, to je kao da sutra, ne znam, budeš, brate, sa ženom koja je imala brak iza sebe, ima dete s tim likom i to je to, mislim, šta sad treba, razumeš, kao da ja to tako gledam, znaš, jer ovo je posao i moj i njegov, to je, ja to gledam kao naše dete, mislim, ja sam to gradila, bre čovječe, 18 godina i ne mogu ja sad to tako... Nove godine. Da, dete mi kao puni 18 godina. Ne mogu stvarno, znaš, i sad ja kao to, da razdvojim nešto. Mislim, nisam s čovekom i to je to. E, sad zavisi, opet ti kažem, u kakvim su odnosima i to se, ko se čuje kao s bivšom, oni kao sad dobri drugari, kao, a bili nešto zajedno i ja si vojel, ma daj, bre, važi. Aj, ćao. Ne. Ali ona, u poslu sa svojim. Pa ja sam u poslu. 10 ali nema položeno. Voziš ga ti? Nikad u životu ga ja ne bi vozila, znači 0. Isto, užas. 10 ali vozi auto ispod 6.000 evra? A to mi nije bitno, može, ajde. Nebitno mi, 9. Dođe ti u Fiat Punto, okej ti je to? Pa okej mi je. Mogu da se vozim u čemu god, stvarno. Ovo sad zašto je čula da su nas prozivali. Ne, pa taj problem nemam sa kola i to. Zato što možda, nisam neki ljubitelj auta ili to, ali svakako, da se razumemo, svakako, muškarac mora da ima svoj posao, mora da radi, znači ne može, druže, nije normalno da ja idem da radim, on sedi kući, brate, da džebalebari, šta, gleda TV, razumeš, da spava do 5 popodne, ne može, mislim, nije normalno, znaš, da plati račun? U tom slučaju nije normalno. A šta bi bilo kad bi ti platila račun? Pa plaćala sam račune. Jer nisu imali ili... Pa ne, jer jednostavno sam ja takva. Meni nije problem. Meni nije problem. Ja sam isto takva, nego me samo zanima kao, jel ti okej? Pa imali su, nije da nisu imali, ne radi i ti mu plaćaš račune. Ne, naravno da nije, ne može. Mislim, sposoban je, ima ruke i noge, nije normalno i ne pada mi na pamet, iskreno. Znači, iskreno, sad može da napišu šta god hoće, ali nije ljudi normalno. Znači, stvarno nije normalno. Tako je, dobro je rekla, nemojte da osuđujete. 10 je, evo ga i ovde, 10 je li te izvede na dejt i delite račun? Pa dobro, mislim, okej. Prvi dejt, on je zvao. Okej mi je, da. On je zvao na prvi dejt, Sandra! I deliš račun, ne može. Da. Šalila se, ne može. Dobro, ja bih rekla da častim ja sad prvi put, a ti drugi put. Eto, ja bih tako nekako uradila. A sljedeći put će opet onda deli račun, joj. Ne znam ko deli račun. To ti kažeš. Ja nikad nisam delila račune, ni sa drugaricama. Znači, ja sam fazonu, platit ću ja sad sve, drugi put ćeš ti. Ljudi, ali Bože imamo moj, maka, ja znam, imamo maka koji pogledaju ja stvarno račun, ne znam za to. I kao, moja kafa 300 dinara. Daj mi 500 dinara, kao što. Pa ne znam, ja stvarno za to ne znam. Ali mi je okej da ja vodim na ručak, lupam sad, vodim ja na ručak i ja stvarno platim taj ručak i meni i njemu. I meni to nije problem, častim ja, hoću ja da častim, eto tako. Znaš, kako delimo, kao. 10 je, ali depilira noge. O, to mi je top, 10. Ja to volim, dobro. Da. 10 je, ali... Mislim, ne da sad skroz, depilira, da malo budu naša noge. Ali da budu malje. To je to. Ne, ja ne volim te nikako. Znači 10. 10 je, ali krije svoj telefon. Pa znači nešto se ima čim krije. 5. Dobro. Idemo na ili. Plavi ili crni momci? Pa, više preferiram crne, ali ima slatkih i plavi. Ali eto. Ajde crne. Da, neka bude tako. Sad, hit svih vremena, znači napraviš hit svih vremena, zauvek da traje, ili čovjek tvojih snova sad ovdje, odmah? Čovjek mojih snova. Pa ja ga ni nemam. Pa nema veze, nego kao dođe. Pa kao da dođe, neka dođe više. Pa dobro, vidi. Ili da čekaš da se udaš? Pa ne, mislim, ne čekam jedva da se udam.
to mi ono zvuči kao, nemam pojma. I ne zamišljam kao svoju svadbu i ne bi voljela da imam svoju svadbu. Zašto? Ne volim to. Ja volim da idem na svadbe, ali ne volim. Tako da kad se budeš udavala, ja ću da ti dođem da se veselim i to sve stoji, da jedemo pečenje, sve može. Ali ja da pravim, znači, potrošiš pare, dođu ti svi kao, vidi kao šta je obukla, kao vidi ko je ovo na šminku, kao vidi kakva je šminka, kao je katastrofa. Svi te tamo ispilju, ono, brate, ti mrtva, ono, sa svima jeste dobro, kako, evo mu odgovara, sve super, sve znaš, svima se javljaš, ono, ne uživaš, bre, brate, sve sa... Dođeš ono kući mrtva kao ovako, znaš, i ti muško. Kako ti to znaš? Pa to tako ide. Pričali su mi. Ali ne, pa stvarno. I šta onda, kao ne razumem. Noge ti natekle od štikle, od stajanja, sa svima se ljubiš, sa svima... Majde bre, još i vaške da dobiješ i katastrofa. Ozbiljno ti kažem. Tako da ne znam. Meni to baš katastrofa. Ne znam, ne volim nešto to, nemam pojma. Znači, ja bi pre ono otišla negde s mužem i lupam društvance neko, mi ono, znaš, porodično i to, tako, odemo negde, napravimo neku žurku, napijamo svi, ćao, zdravo, udala se i to je to, ajde. Znači, kod tebe će biti novinski natpisi Sandra Afrika se tajno venčala. Pa da, 100% će tako nešto da lupa. Kažem ti, bre, meni te papir ništa ne znači, mogu i da se ne udam uopšte. Znaš, stvarno bi voljela da imam dete, to bi voljela da se ostvarim kao majka, kad bude, uopšte nije tema, ako suđeno, ako treba, super, volela bi, kažem, ako ne, bože moj, šta da radim. Jesi nekad išla ono kao numerologija, astrologija i to, da ti gledaju? Ja sam pre par godina, jedno, mi nisam nikada više. Jesu ti rekli nešto za dete? Pa jesu. Između 30 i 40, ja evo, imam još malo, ne znam šta se dešava. Jedno dete da ćeš imati? Dvoje. Ne znam kada ću stigram dvoje, ja nemam još nijedno. Jel ti si meni baš boj mam? A jel da? Da. A mislim da ću biti stroga mama, ali... Da, bit ćeš sigurno stroga mama. Sad, šta biraš, najbolju drugaricu ili dečka? Kad onako treba da izabereš kao gde ću da idem, s kim ću da idem, najbolju drugaricu ili dečko? S kim bi pre? Ja sam degenerik. Ja bi ih spojila. Uglavnom to i radim. Zato sad i razmišljam kako da to... Uglavnom to i radim. Uglavnom spajam i onda budem... Sad, zavisi ako mi je najbolja drugarica, u fazonu najbolja drugarica, s njom sam konstantno, da li me razumeš, uvek, onda ću u toj situaciji izabrati dečka, jer s njom mogu da se vidim kad god, da li me razumeš, znaš, a s njim lupam ne mogu jer ne živimo zajedno, jer ovo nebitno, a s njom sam stalno i na telefonu, znaš, zavisi kakva je situacija. Okej. Ali u x slučajeva spaja. Okej. Slani ili slatki doručak? Slani. Što najčešće doručak? Slatko ne volim uopšte. A što najčešće doručkaš? Baš mrzim slatkiše. Pa što znam, uglavnom je to nešto... Obožavam to jaja, kajganete, nešto za salate neke. I kada, molim vas, napravite neku kompilaciju mojih emisija. Ne volim ono kao voće, ne volim, gladna sam samo od toga posle, znaš. Granola. Da, ne volim to, ovsene pahuljice, znači kad čujem, brate, jedem, ne kažem, pojedem kad sam na tom jedne od mojih režima, pa onda moram, razumeš, voće i te ovsene pahuljice i onda kao to jedem, okej. Ali ne, više volim ovo ovako. Dobro, šta je jedan od tvojih režima, s obzirom da si tako zgodna, šta je tajna? Ma gde sam? Mislim, dobro jesam, ali ovo je stara slava. Veruj mi. Nema tajne, tu je borba ceo život. Znači, ja stalno variram 7 kilo gore, 7 kilo dole. I s obzirom da sam niska, jako niska, mislim 1,63 m, meni se to toliko ni ne vidi. Iskreno. Da. Malo dobijem stomačić, malo jača guza i nogice, onako budu malo jače, kad imam tih 7 kila više. Ali, nije strašno. Da, ne vidi mi se, slušaš da je nešto preterano, jer nekako sam zategnuta, ceo život treniram i onda je bukvalno, ja kažem, samo se nekako, ne znam kako ti objasnim, naduvam i onda se samo posle ispupam kad dođe leto, ja skinem tih 7 kila i onda eto tako, stalno variram. Dobro. Uporan i ambiciozan dečko ili samo bogat? Uporan i ambiciozan. Naravno. Šta će? Da prevariš ili da budeš prevarana?
Ne zna se šta je gore, mislim, ne znam. Pa bolje ja da prevarim nego da mene prevarim, izvini, molim te. Bravo. Pa, brate, bolje on da plače nego ja. Život sama ili život sa roditeljima? Život sama, definitivno. Mislim, nema tu šta, kad dođeš u neke godine. Kad si se odselila od svojih? Pa sa 17 kad sam počela živim sa Mikišom. I preslatko. Ali ja sam baš ti poranila. Ja ću sad. Tek. Ali vidio, ne znam, 19, 20, meni je, ja mislim da da je okej, brate, da živiš sama, kako god. Da li bi preživjela na mestu gde je hladno, ali je standard dobar, ili gde je toplo, ali je, sirotinja? Gde je toplo. Znači, prihvataš na loši životni standard da bi samo bila na toplom? Da, mislim samo da budem na toplom, zato što ne bi mi bilo loše. Napravila bi ja sebe. Idemo na isprobavanje slatkiša. Ubićeš me, zato sam malo prije pogledala ovako u kameru, ali dobro, ima i slaniša. Je li? Ima. Afri, mislim da ovde nije za tebe ništa. Nije ništa, sigurno. A reci mi, bila je neka drama sa Miletom Kitićem na početku? Je li tako? Pa nije bila drama. Jesam ja to dobro ispratila? Da, pa jesi. Nije bilo drama, znaš, nego bio je fazon da, kako ti kažem, ja sam negde očekivala, ja sam plesala za njega i s njim, kako god, vodio je me na razne nastupe. Da. Ali, kad sam ja odlučila da se više ne bavim tim poslom, nego da nešto svoje da počnem da pevam, samo mi nije bio negde tu, znaš. A ja sam tad bila klinka i stvarno nisam znala da skopčam sve te neke stvari. Tek posle meni to sve, došlo koliko sam ja tu bila u stvari i bitna njemu i znaš, donela sam mu dosta, da kaže to što kaže Stojke. Marketing, šta hoćeš, napravio sam ti marketing. To ti je taj fazon. I sad, znaš, svi se oni drže za to. Mislim, pa evo, ja sad danas pevam, znam kako to izgleda, razumeš? Da. Znači, i sad tebi nešto da prolazi i ti ćeš to da vucaraš za sobom. Da li me razumeš? Kapiraš? Neka fora. Pa, da li bilo i ovo kuće? Pa ćeš ga vući, razumeš? Brate, prolazi ti fora, druže, šta je problem? Kapiraš? Prošla fora, idemo sada, razumeš? I tako da ja to ništa nisam znala, klinka, bre, de ja znam, nemam pojma, razumeš? Ja igram s njim, ni njega gazde klubova kad zove, obavezno povedi malu crnu, niko nije znao kako se zove. Šta to znači? Kapiraš? Da. I to ti je to. Ja ništa nisam imala pojma, znači kad sam ti trebala, super sam bila. Posle kad je on meni trebao da me poveže sa Marinom Tucaković, jer ja i ona se nismo poznavale, samo mi je trebao spoj. Brate, ne znam, valjda sviđa mi se tvoja frizura, možda nazoveš frizerku tvoju da me uputiš kod nje, samo da kažeš ja da dođem. Znači, to ti 5 minuta, brate, da odvojiš samo da pozoveš. Znači, ne da daješ pare ti da mi plaćaš frizuru. Druže, ne trebaš ništa, ja sve. Samo da me uputiš. Mnogo je lakše, razumeš? Da. Kako? Promenio broj telefona. Ja ga nazvala, bukvalno, sećam se kuće da je bio, vikend je bio, ja ga nazvala, mi kao, važi Sale, kao sve super, Saki, da, zove me u ponedeljak. Kakvi će? Jel si njega videla? Telefon. Ma jesam, a šta slijedem u to, mislim, ja sam skopčala. Razumeš? Su 2 i 2, 4. Čekaj, on je promenio broj telefona? Da. Da ti ne bi javio broj od Marine Tucaković? Mislim, ja sam opet došla do Marine Tucaković preko Zorana Marjanovića, snimila pesmu Afrika, po kojoj je dobila nadimak i sve tako dalje. I onda sve krenulo. Nisam htjela ni da te pitam, to sam znala. I kako već krenulo. Sve tako da, znaš, ali eto, ispao je malo bez veze. Znaš, ispao je malo bez veze. Trebao je da mi izađe u susret, mislim, baš eto, jer sam i ja njemu. Znaš, bila sam u kući, s Kevom mojem sam mu bila u kući, Marta tu, Elena, se beše, ona bila mala, bre, devojčica. Sve bilo super, razumeš, baš smo bili super, znači smo mi bili pa da ja nemam osjećaj njega da pitam za tako nešto. Kao da sam ga pitala, ne znam šta. Ali dobro, ne pitam, eto, bilo prošlo. Bilo prošlo, nema veze. Sad smo super, javimo se uvijek jednom drugom. Ćao, ćao, i to je to. Ovo je neki ljuti kikiriki. Ja ljuto obožavam. Stvarno? Da. Tako da možda mi se svidi. Pa ajde, možda ti se svidi. Čekaj ti. Samo za mene, Afrizin. Pa je to lijepo. Da.
Ali nije ljuto. Malo kao slatko. Meni nije ljuto. Nije ljuto. Nacrtana je paprika, ali nije ljuto. Ali ljudi ni malo nije ljuto. Ne, slatko je. Ovo je bukvalno slatko. Nije loše. Nije loše, možeš da ga grickaš. Od 1 do 10? Pa zato što nije ljuto... 6. Ja obožavam ljuto. A piše da je ljuto. A kako bi bilo? Evo sad kao malo. Pa onako malo neki aftertaste. Da, ali ništa. A evo, ovo je isto nešto ljuto, recimo. Znači, neke pračice njihove. Sad viš kad ni to nije ljuto. Ovo su ti inače kineski slatkiši kao. Ja, pa vidim da sad sam htjela da te pitam. Nisu baš ono, zaboravila sam da naglasim. Sad sam htjela da te pitam. Nisu baš... Ovo smrdi ljuto. Afri će nas pojesti. Ovo malo jeste ljutkasto, ali gada. Afri, dobro. Ne smiješ ti ovo. Uf, ali ne sviđa mi se. Ali je ljuto. Ali sa čim je ovo? Ima neki ukus. Pa vjerojatno da ima, samo ako znaš da prevedeš. Joj da, Sandra. Pa ozbiljno. Hoće nas pojesti. Pa znam, Afri. Pa ozbiljno. Radi slobodno unutra. Bljak. Zamisli kao jedemo. Joj, pa ne jedemo, valjda nam nisam to omogućila. Pa ne znam, znači ubiću te. Kao... ali mislim da se njemu baš sviđa jer reže na ovo. Da. Okej. Evo ti sok da se oporaviš. Ovo je neki njihov sok. To je neki njihov sok od dinje. Od dinje? Da. Aj probat ću ovo. Ja sam to probala već. I? Tako da znam. Hajde samo ti slobodno. Ja, nemoj samo da povratim, molim te. Nije, dobar je, nije. Po Afriju i po meni. Po Afriju, zdravo Afri. Mislim, dinju volim, ono, okej sam s dinjom. A što više voliš, lubenicu ili dinju? I jedno i drugo. Podjednako, iskreno. Nemam ono, znaš... Da, ni ja ne bi mogla se odlučim. Super mi je jedno i drugo. Meni kad su oba u frižideru, ja teško pada odluka. Moram da jedem malo jedno, malo drugo. Isto. Čekaj. A on? Kakav ti je? Meni ovo do jaja. Malo je onako... Kao mleko. Kao mlečno, da. Kao mleko, neko od dinje. Da. Ja bi to tako, a ne kao sok. Pa možda i jeste... Ali jeste, viš piše nešto milk. E pa drink. Jeste, onda milk drink. Ja kad kažem sok od dinje. Nije sok, da. Mleko od dinje. Bukvalno mleko, takav mi ukus, eto ima i pročitali smo sada da. Tako da, ovo mi se sviđa, ovo mi do jaja. I, slobodno, ovo je... Sljedeće jeste neki gelići od jagode. Ne, ti si hit. Gde si ti ovo naš? Pa kod Kineza, idem svake nedelje kod Kineza, postala sam tamo BFF sa njima. Ubiću se. Čekaj, šta je u pitanju jagoda kao? Da, kao žele od jagode. Ne mogu. Evo ga, mnogo su jako zatvorene. To ispada. Okej, zove me frizer. To je jako bitno. Zato što ga ja pominjem. Sigurno. Treba da se farbam u brown. I onda... Ozbiljno? Da. I onda jedva čekam, jer sam mu rekla čim mu dođe kosa da mi javi. Neka pa da promeniš malo. Pa malo. Baš mi... Nekako mislim da ću... Ja ne znam kako ćemo mi ovo da otvorimo. Evo, ja sam nekako otvorila. Uspela si? Ali što radim sa svojim? Mislim da ga onako bukvalno cijelog pretočiš ko rakiju u usta. Usisam. Ja ne znam. Jo, Bože, pomozi. Ja ne znam ko je gori ovdje, ti ili ja. Kako ću sad? Isporuči ga. Klikni. Dobro ide. Nije loša. Moraš u jezikom. Znam, videla sam od tebe. Kod igram Chubby Bunny Challenge. Dobro, lepo je, ali nije baš savršeno. Znaš, ja volim ove gelove i tako to, ali nije mi baš ono sad... Kao neki puding. Da, ali malo gadniji nego inače, nego standardni puding. Ako si ti mene sad razumela. Oceni? Ne sviđa mi se. Od 1 do 10? 3. A sokić, mlekce dobilo 10. Meni da, pa ko voli? Vidiš što ti sad dajem, ako si se ubrljala. Jesam.
Ja moram nam ovako podeliti. Hvala. Kako ti je bilo kod mene u emisiji? Je divno. Gdje ti je bilo lepo? Jeste, i najeli smo se, i napili smo se. I isprozivali koga treba. Zove me malo češće, da. Sve i saznali, sve o svemu. Pa, dobro. I super. I otkrila sam ti, vidiš, za snimanje spota i to nisam nikom otkrila. Tebi sam otkrila, viš te detaljčiće. Tako da, Vidiš. Da, ne zna niko, eto, da su bili, tiktokeri. Bili su tiktokeri na snimanju spota. I veliki pozdrav za njih i poljubac. Divni momci i divne devojke. Hvala ti puno što si bila moj gost. Nadam se da ćeš mi doći opet i da ti je bilo lepo kod mene. Mi se, dragi gledalci, gledamo svakog petka od 15:30, nas za koje brišemo ruke. A do tada nas pratite na našim društvenim mrežama. Ćao!